Minus u jutarnjim satima u nedelju gotovo je prepolovio obrenovačku zelenu pijacu. Izašli su samo oni najuporniji, među kojima je i Milovan Stefanović, dugogodišnji prodavac povrća. Došli smo u 7 sati. Prodaja je, mogu reći, solidna. Nije baš nešto naročito, ali koliko naroda prođe, pola od njih pazari. Pa, mislim, isto oblačenje, možda nešto malo toplije danas, negoli, malo više nego li ovih dana. Jel ima nešto još za zagrevanje, kao neki čaj, rakijica i tako? Ma to ne trošimo, čajeve pijemo samo, a rakiju ne. Zašto rakiju ne? Ma ne trošimo rakiju zato što vozimo. S obzirom na ove niske temperature i na mraz koji nas je sinoć pratio, da li je promrzlo i voće i povrće? Još nije ništa promrzlo. Ne može to do -6. Krompir mrzne na -6 pa nadalje. Među najupornijim prodavcima zatekli smo i Milutina Pantića iz okoline Ljubovije, koji povremeno prodaje na obrenovačkoj pijaci. Kako kaže, jutarnji mraz ne smeta ni njemu, ni njegovim proizvodima, jer u svom rodnom kraju navikao je i na mnogo niže temperature. Dolazim već 20 godina ovde u Obrenovac. Tu imam svoju familiju, stričeve, prijatelje i tako. Odakle ste? Pa ja sam iz kanjona reke Trešce, to je kod Ljubovije da živi Beloglavi sup. Tamo baš netaknuta priroda, što kaže. Tako, dolazim ovde, ima prodaje, dolazim 2 mjeseca, tako. Ima li kupaca? Pa evo ima, ja sam se iznenadio, svratio sam čisto onako da vidim robu u tezgi, pošto nema šta da izmrzne šljiva, ne može da izmrzne, ali ima mušterije, evo sad sam baš pazario lepo. Recite mi, kako se vi grejete na ovom minusu, kako izdržavate ceo dan na polju kad je ovako hladno? Pa ja sam navikao, ja sam čovjek sa planine, što kaže, kod nas je gore ekstremno. Znači vi se ovdje još i ogrejete u Obrenovcu? Da, konkretno ogrejemo se, malo vino, tako grejemo se i nije strašno, dobro je. Nekoliko slojeva garderobe, topli napici i druženje sa kolegama pomažu i Veranu Stanojeviću da pregura ledene dane na pijaci. Kao i svaki dan, mi ne biramo vremenske uslove, prosto uvek smo tu na pijaci za naše potrošače. Oblačimo se slojevito, uglavnom se grejemo na taj način, nema ovde nikakvog grejanja u smislu organizovanog grejanja, nego prosto mi se snalazimo, grejemo se, oblačimo se rukavice, kape i tako, malo kvalitetnije stvari, ali najviše se zagrejemo kad ima prodaje. Kad ima prodaje, u suštini nikom nije hladno, onda je svima toplo. Iako je kupaca isto koliko i prodavaca, na svom radnom mestu, pored tezge svežeg voća, je i Zvonko Stanojević. Kako kaže, tu je zato što mora, jer na kraju meseca troškovi mora da se izmire. A čime se vi to grejete danas na ovom minusu i vetru koji će nas pratiti čitavog dana? Malo kuvanog vina, malo uzmemo rakijice ujutru i tako, čajčić neki i to je to. Pijačni dan se ipak ne propušta, je li tako? Ne propušta se, pa moramo mi, imamo robe tu, moramo da dođemo, ne vredi. Kad bude veliki minus, onda nećemo ni da izađemo, nećemo da radimo, šta ćemo? Robe ima, ali kupaca slabije, sve što je hladnije, slabije izlaze. Izlaze ono samo na brzinu, recimo šta im treba, ono najosnovnije kupe i odu, šta će. Sve što im treba na pijaci što ima, imaju u marketima, mada nije to sveže isto kao i na pijaci, ali šta ćeš. Nas ne pita, recimo, kad dođe kraj mjeseca, ja moram da platim, ja ovo je firma otvorena, mora se platiti poreze, mora se platiti doprinosi, mora se platiti sve. Odakle, ako sediš, nema ništa od toga. Svaki pijačni prodavac, bez obzira na vremenske uslove, tu je zato što mora. Kako kažu, navikli su da rade i na niskim i na visokim temperaturama, a na svojim mestima, pored tezgi, ostaće dokle god bude bilo kupaca.